Veliki pozdrav, bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas smo ovdje na Aktubi i pecimo malo somove. Nismo davno pecali soma, tako da ajmo jedan veliki like pre nego što počnemo da pecamo. Mislim da ovaj video to zaslužuje, znači jedno 150 komada mislim da možete. I naravno, subajte se ako ste novi na kanalu. Pecićemo ovdje u 15 metara rupi. Mislim da će da bude uspešno, ja se nadam, ali opet vidjet ćemo. Probat ćemo odavde. Ako ne bude bilo dobro, probat ćemo i malo gore, bliže 15 metara rupi, tako da to je to. Evo, ovdje smo se negdje parkirali. Moguće da nije dobro, ali ajde probamo. Opa, evo ga. Evo ga, prvi braću moja, mislim da je ovo som. Tamo dok mi njega izvadimo, ovaj čamac će da sebe centrira tačno gdje treba. Pošto bez obzira gdje ste stali, znači kad spustite sidro, igrica ima tako određena mjesta gdje vas ona sama onako podesi. Vidite kao mene ovdje sad. Ajmo da još malo zabacimo tamo ka 15 metara. Ekstra. Čim je došao som, znači to je to. Čekamo da pocvane. Znači možemo i sa shiftom. 1, 2, 3, čisto. Evo ga, opa. Znači nispustio nisam. Ajde, vadi. Ovo su neki kederi. Znači, koje me toliko nerviraju. Ali šta ćemo? Moram da gubim vrijeme na njih. Mislim da je ovo neki mali skroz. Opa, 8 kila, okej. Idemo dalje, znači bacamo ka 15 metara. Neki 80%. Trebalo bi to da bude to. Sačekamo. Nekad se desi kao sad da ga u propadanju uzme. Ajde, probat ćemo bez shifta. Znači 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Opa, evo ga. Ova ima, do 10 kila nema više. Ne bi trebalo da ima više. Opa, 10 kila. Ma, znao sam. Idemo dalje. Znači, bacamo isto. Sad je pravo vreme. Znači, 2 sata ujutru. Sad ako ne radi, ne znam kad će. Okej. Palo je na dno. Idemo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Očigledno ovaj retrieval speed od 50 odgovara. Opa. Ali ne znam šta su ovi sitni komadi, nije mi jasno, brad. 4/0 udice. Evo ga, opa. Ovo je malo veći. Čini mi se. Da. Daj Bože da ima 16 kila. Znači, počeli su malo veći. Odlično radi, znači, svaki zabačaj, kao što možete da vidite. Ali, za sad malo manji komadi. Ajde bre, izlazi. Govnaru jedan. Gle. Ode! Ma da, vrat. Evo ga. Opa! Evo, ovo je malo bolji. Čini mi se. Možda i nije. Ali moramo ovako da ga silujemo, zato što gubimo vreme.
Kad ga pustimo, gubimo vreme. Znači, a vreme je dragoceno kad je som u pitanju. Tako da moramo da intenzivno ovo vučemo. Nadam se da neće da spadne. Opa. Pa ima, trebalo bi da ima jedno 16 kila, nadam se. A možda i nema. Ajde vidimo. Možda ima. Nikad se ne zna. Ima. Odlično. I evo ga, braćo moja, prvi za chat. 17400, odlično. Znači, bacamo ponovo na 15 metara. 80%. Ekstra. Čekamo da propadne. I onda idemo u akciju. To je to. Znači, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. To je to. Jel me sprdaš, brate? Jel me sprdaš, brate? Zaključilo mi se nešto, znači, bukvalno ne osjećam da imam bilo šta. Šta je ovo, brate? Caspian Lemperi, 109 grama. What the fuck, brate? Sad će da uđem u Global Liquid Record. Au, 109 grama. Kaj rekao, ovaj Il rekao, jebote, what the fuck, ne znam šta ima. Pa kontam, da li ima na Ktubi Il, čoveče? Global rekord Caspian Lemperi. Au, brate moj. Au. Global rekord, brate. Jel moguće? Global rekord, čoveč. Au. Ovo moram da slikam, brate. Ne mogu da verujem. Au. Ovo nisam očekivao, braćo moje. Evo ga, opa. Mada nije neki veliki, ali nema veze. Global rekord, brat. What the fuck? Au. Au, brate moj. Ozbiljno, ozbiljno. Evo ga, još jedan som. Au, brate moj. Global rekord. Sad ćemo da vidimo, znači kad prestanemo da pecamo, gde je to i šta je, ali global rekord, znači to je ozbiljna stvar. Gle poruke. Ok, braću moje, to je bilo to što se pecanja tiče. Ja mislim da sam sve pecanje završio. Caspian Lemperi, 109 grama, ne znam koliko je trofej. Nadam se da nije 110, ako bude trofej 110 grama, ubiću se bukvalno. Znači, ono, ne mogu da verujem. Ajmo da upalimo jedan screenshot. Šta da kažem, znači, ono, Aktuba, ajde vidimo Caspian Lemperi. Caspian Lemperi, samo da vidimo. Caspian Lemperi, ma da, evo me, brate, znači, all time, drugi Caspian Lemperi, 109 grama. Znači, svih vremena, bukvalno. Znači, otkako postoji Russian Fishing, drugi sam. Neverovatno, brate, ne mogu da verem. Šta reći, brate? Ajde da vidimo Caspian Lemperi u weekly. Caspian Lemperi. Ma nema, samo tri komada, brate. Prvi sam i to je to. Znači, ne može da me skine. Ne može, znači, ni buldožer da me skine, brate. Uglavnom, šta da kažem, ono, presrećan sam i definitivno nisam očekivao. Ovo je riba koju sam, ono, najmanje mislio da ću da uhvatim. Inače, dolaze i zander i prč i ne znam šta, ali ovo nisam očekivao definitivno. Tako da, eto, braćo moje, prešli smo igricu. Ovaj, 109 grama Caspian Lemperi, ne znam koliko je trofej. Nadam se da nije 110, znači, iskreno se nadam. Ali, nije trofej. Vidjet ćemo. Okej, ajmo da vidimo u Fish Market.
Znači, 190 silvera Caspian Lempri, brate. Ne mogu da verem. Ne mogu da verem, braću moja. Znači, 148 bez njega. Pff, ne znam šta da radim. Možda ga i stavim u kućici na moskitu. Nemam pojma. Uglavnom, to je to. Ja se nadam da se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se i zapratite me na Instagramu rekinsorr sa dvojera na kraju. Eto, šta da kažem. Hvala vam što ste gledali, što me podržavate u svakom klipu. Ja se nadam da ćemo do kraja godine doći do 10.000. Mislim da to možemo da uspemo. Tako da, to je to. Pozdravljamo se i vidimo se u nekom sljedećem. Ćao.